Sinoć tokom emisije Pitanje gledalaca voditelj Darko Tanasijević ušao u Belu kuću te saopštio zatrukarima da je stiglo hitno obaveštenje i vanredno pismo velikog šefa. Pismo je stiglo u trenutku kada je tema bio odnos Miljane Kulić sa Lazarom Čolićem Zolom te raskidom koji se desio za vreme žurke jer je Zola gledao Anitu Stanojlović, svoju bivšu devojku. Kako je Miljana videla skrivene poglede, uhvatila Nenada Macanovića bebicu i sa njim provela noć ispod pokrivača. Miljana Zola donali smo odluku da je zbog vremenskih uslova neophodno da se iselite sa Rajskog ostrava, temperatura i led ne dozvoljavaju dalji boravak i bezbedan odlazak na Rajsko ostravo, pozdrav veliki šef, glasilo je pismo.